Živim sa otcem, majkom i sestrom. Ja sam za sad, da kažem, jedini u kući koji radi. Pa ja sam električar po struci, radim u jednoj firmi tu za Vrnjačku banji. Kućna struja, niska struja, sve, uglavnom kućna struja. Aleksandar je jako vredan i radan, jako je plemenita osoba. On nikad nama u društvu nije predstavljao taj njegov teret, koliko je, opet, ni roditelji mu nisu, ne rade nigde. Otac, koliko znam, on nadniči kad ima posla ili kad su u pitanju sezona drva ili tako nešto. On trudi se da eto, doprinese svima njima njegovim radom. Živi se seljački. Poljoprivreda, tako, stočarstvo. Imam paradajz, krastavce, papriku, buraniju, tikvice, krompir, kruka. Nije lako. Imamo tuđu negu i socijalnu pomoć. To nam ne izađe, nemamo dovoljno, nego moramo da se radi privatno, da bi mogli da zaradimo neki dinar. Pa sestra je sa 4 godine dobila epilepsiju i od tad nikako nisu mogli da ne izleče. Svaki dan pije ujutru i uveče lekove. Ona je kao da kažem na uzrastu od 6 godina. Ona je mirna i povučena devojčica, ali ne zna da čita, ne zna da piše, ne zna u sat, ne zna u pare. Grupa građana se sad skupila i otvorila je jedno udruženje pre nepunih 5-6 godina, otvoreno udruženje u Vrnjačkoj banji i ona sad ide u to udruženje dece ometenih u razvoju. Ide tu, stalno ima drugare i lepo je to. Pa udruženje kao udruženja, ja mislim da su vrlo potrebna, zato što tamo imaju i kreativne radionice i mnogo toga što može da rade, što na primjer kući ne bi mogli da rade. Pospješuju ih da može da se socijalizuju malo sa narodom, sa ovako, sa onako, da pokažu svoje probleme, da ih nije sramota. Tako da mislim da je to vrlo potrebno i da bi što više tih udruženja trebalo da se otvara. Kao i svi dobri ljudi, nema tu. I Boro je dobar kao čovek i Mila i treba ih pomoći. To dete da da uzdignu nekako da živi svoj život, da ima kontakt sa ljudima, bilo kakav. I takvu decu i treba pomoći im, samo im pomoći. Oni će naći sebe u tom njihovom nekom društvu, pa na kraj krajeva i oni su deo našeg društva. U skorašnjem periodu smo ja i otac počeli da renoviramo ovu kuću. Radimo posle posla, ja ćale pomažem i kad može. Kosimo travu, tepamo drva, sve što može da se radi preko leta, mi radimo. Kuća je, da kažem, malo novije gradnje, ali opet oronulo malo i treba saniranje i sve još pomalo. Da se uradi fasada, Anđelina soba ima vlagu, tako da izvučem tu vlagu, da nema vlage u njenoj sobi. Krov. Aleksandar ima jako lep običaj da svaki godine tokom perioda slave ili sestrinog rođendana uvek nešto doprinese i ponovi u kući. Tako da, recimo, eto, od prošle godine kupio i garnituru, pa sredi kuhinju, pa stavi laminat. Sve onoliko koje je u onoj mogućnosti. Aleksandru su drugari pomogli da isto nadzida jedan deo kuće nastrešnicom, gde su se našli čak i oni koji nisu razumeli taj posao, ali nekako su osjećali su dužnost prema njemu da se nađu kad su god mogli. Imati prijatelje u današnje vreme je velika stvar. I taj drugari su uvek tu za mene i svako mi preporučuje da ima takve drugare.
Kako su lepo ljudi sredili baštu i ovu stazu. Trebalo bi da su kod kuće, radi Savljević. Dobar dan. Dobar dan. Jel si ti Aleksandar? Aleksandar Pregu. Ja sam Tamara, drago mi je. Kako si? Evo, dobro. Jesi malo potremao? Pa, malo. Malo, malo. Da vas vidim sve kako... Ja moram da vas zamolim da... E, tako. Da vas Bora. Vidim. Boro. Ja sam Tamara. Jesam. Drago mi je. Znam. Kako ste? Evo, dobro. Poštovanje, kako ste? I što mi je drago da ste... Zdravo, maco. Da. Anđo. Anđo, ja sam Tamara. Vi ovde dole živite? Da. Da, ovde. Ćete da mi pokažete? Hoćemo. Ajde. Ovo je kupatilo. Dobro. Dobro. Ovo je dnevni boravak. Dobro, ovde ko spava u ovoj sobi? Aca. Aca, dobro. Ovo je Anđelina soba. Dobro. Dobro. Vidite, Blaga ima. Znam, sve mi je jasno. Anđelina soba i dnevni boravak, je li tako? Vi ste sa Borom, verovatno, u dnevnom boravku i kuhinji. Dobro, ovde vam je toplo. Vama su bili ovde Juga i Aleksandar? Da. I šta su rekli? Pa, uzeli su, da kažem, mene mere i... Merke, jel? Da. Da. I jel su nešto rekli? Ništa nisu rekli. Ništa nisu rekli. E pa ja sam došla. Samo ide u pet krugova, samo spore. Tako su rekli da ide u pet krugova. E pa dobro, ja sam ovde da vam kažem da su svih pet krugova prošli i da smo izabrali vašu kuću da vam radimo za našu emisiju. Tako da ćete da dobijete novu kuću. U stvari sredit ćemo je. Šta su oni smislili, to ćemo da vidimo, ali sam sigurna da će da bude za vas mnogo bolje, lepše i lakše. Bar. To je ono što je najvažnije. Eto, da vam ovaj dan ulepšamo koliko god možemo. S obzirom da je ova kuća imala samo prizemlje, naša ekipa majstora je morala nekoliko dana ranije da postavi novu košuljicu, izbetonira novu ploču, podigne ceo sprat, postavi krov i napravi stepenice. Mnogo su nam pomogle komšije, kao i firme Nikolić Mont i Luković Dekor za sve radove na ovoj kući. Kompanija Maksima proizvodi siropor od 2016. godine u pogonu čiji je kapacitet pola miliona kubnih metara. Na ovaj način zaokružena je ponuda materijala za izradu termoizolacionih fasadnih sistema kojih je Maksima samo u toku 2023. godine isporučila u količini dovoljnoj za ugradnju preko 5,5 miliona kvadrata sertifikovanih fasadnih sistema, što je dovoljno za oko 23.000 porodičnih kuća. Kao i u svakoj akciji, prvi nam na gradilište dolaze generalni sponzori, građevinski materijal Maksima, kompanija iz Lučana. Pre svega, potreban je materijal za fasadere, jer će oni u ovoj fazi radova imati najviše posla. Kompanija Sunce Marinković prati u stopu razvoj situacije. Uvek stižu kada treba sa odgovarajućom specifikacijom prozora i vrata koju je naš Aleksandar predvideo. Ekipa uigranih montera ove nedelje nema mnogo problema jer je kuća u sivoj fazi, za njih idealno ravnih zidova i planiranih otvora. E, dobro. Prvi dan radova u Ruđincima. Došli smo kod našeg dragog Aleksandra i Bore.
I vi ste pozvali, ti se inače baviš strujom. Strujom. I pretpostavljam da si, mi smo to već znali, ali ti si svakako pozvao, vi ste pozvali prijatelje da vam pomognu. Kako ste vi reagovali kad ste čuli da ćemo da pomognemo Aleksandru i njegove porodice? To je bilo puno emocija. Super, radost. Ne, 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 radost. Epa, baš radosnice su bile na sve strane. E, pa baš mi je drago. I hvala vam što se radujete za vašeg druga. Mi ćemo da radimo, Boga mi, cele nedelje, tako smo se dogovorili. Ti i tata, vi kako budete mogli? Da nam pomognemo šta god bude trebalo. Da, pošto je danas inače veliki praznik i kao što se zna, mi uvek radimo na sve dane, pa i na velike praznike. Neka ovo bude zapravo lep početak. Dobro nam došli. Istovarili smo Maksimu, sunce počinje da radi i krećemo u građevinske radove i to ne pravi. I bolje je našto, naravno. Divno. Acika moj, ajde, ti ćeš mnogo bolje da ispričaš kako lečimo pre svega donji sprat i šta si ovde zamislio. Da, oni su živjeli samo u donjem spratu, koji su u principu opremili onako kako su mogli, ali su dobro uradili. Znači, dobar je dole raspored, tako da ja dole nisam mogao nikakvom intervencijom da poboljšam taj prostor. Dobro. I onda smo odlučili, pošto imaju dole manjak prostora, dobro, da podignemo ceo sprat i napravimo krov koji nisu imali. I, između ostalog, nisu imali fasadu? Nisu imali fasadu, malo je nesrećno bilo i pošto je teren u padu, pa je tu bila i zemlja nekad, vidi se tačno na prizemlju dokle je bila. I onda je tu bilo kapilarno penjenje, pa je tu bilo i vode, i vlage, i buđi se javilo. Tako da sad lečimo donji sprat. Dobro. Imaćemo krečenje unutra, znači higijensko i tretirano protiv buđi i ostalo. Radimo fasadu. Dobro. I digli smo ceo sprat koji gore opremamo kompletno. Dobro. Ok. Sad, nismo pravili klasičan gornji sprat, nego smo pravili potkrov. U redu. Da ne bi imali ploču i ostale stvari. Dobro. Ali smo gledali da potkrovlje su uvek malo nezgodno zbog kosina. Dobro. I gledali smo da te kosine nama budu manje više prednost u ovom slučaju. U redu. Imali smo neke prosto obavezne stvari, jer nam je voda bila na određenom mestu. Dobro. Na donjem. I dimnjaci su nam bili isto kao nešto što vučemo sa donjih sprata. I onda gledala sam gore da prilagodim što bolji raspored. Ajde, ispričaj nam, šta je onda, jel ovdje imamo... Nemamo ništa, gledamo da bude što otvorenije, da, i ostalo. Šta je tu? Ovo je dnevni deo, da kažemo, potkrovlja. Ovo će biti trpezarija. Imamo dimnjak, taj tu centralno. Dobro. Imaćemo peć na čvrsto gorivo, dnevni boravak i kuhinju. Ovdje imamo odvojeni ulaz, malo, da kažemo, sklonjen od dnevnog dela i ulazimo u kupatilo. Ulazimo ovdje u kupatilo i na niz. Znači, gledao sam da ga suzim što je moguće više, jer imamo dužinu, pa sam to koristio kao kupatilo. I onda imamo tuš kabinu, pa onda imamo WC šolju, umivonik, mašinu. Razumem. Dobro, i ovde ti je soba? Da, to je soba. Gledao sam da bude velika komforna soba, jer oni u tom spratu nemaju veliku sobu, nego su dole sobe spavaće širine samo 2 metra. Razumem. I onda sam gledao da bar kad pravimo novo, da prosto imamo jednu onako kvalitetnu sobu. Razumem. Mi smo u stvari kuću proširili pre svega za Aleksandra. Ovo će prevashodno biti njegov prostor gde može da bukvalno osnuje svoju porodicu kad to bude hteo. Imaće prostor i uslove za sve. A dole svakako imaju kupatilo, svakako imaju kuhinju. Majka i čerka moraju da budu vezane za donji prostor. I otac će, mislim, imaće dole više mesta. A gore će biti... A gore imaju novi stan i nekak... Da, jasno je. Zato je jedna praktično spavaća soba, jedna velika dnevna sa kuhinjom i trpezarijom, jedno kupatilo prostorno. Gledao sam da sve prostorije budu malo, da kažem, za broj veće nego dole. Jer dole je onako baš tesno. I ovdje imamo još jedan dimnjak od ozdo, koji ovdje imamo još jedno grejno telo. Odlično. Dole ste stavili jedan prozor.
Jer porodica je zamenila skoro sve prozore sama, jedan je bio ostao i jedan ste vi. Da. Taj ste završili, da kažemo. Završeno je dole sve, a ovde je ostalo. E, a ovde šta? Ovde smo menjali, stavili smo nov prozor, ova vrata, ulazna vrata i ova dva prozora. Sad ćemo još ova dvoje vrata i... Dvoje vrata tu. Da, to je to. Tu se povezuješ, jel? Ovde se povezuje na kanalizaciju, to je kanalizacija iz donje kupatila koja je sprovedena gore. Na nju se povezujemo na ovo kupatilo i sve ide tu. Dobro. Dobro. A voda? Voda je ovde, ona je već sprovedena dole, nju sam već sproveo. Dobro. I tu si se povezao? Tu sam stavio glavni ventil za ovo gornje kupatilo i to je to. A kaži mi, molim te, za kuhinju? Za kuhinju ćemo isto tu se povežemo sve na kupatilo. Aha. Sve ćemo se povežemo ovde na tu cevku. Na tu cevku, dobro. Nama danas nije došao Minoti. Da. Nije mogo, ali sutra će stići pa ćeš ti da nastaviš sad. Ja ću sad da pripremim sve i sutra ću samo da odradim. Dobro, Zlato, dobro. Jao, šta je to sad? Jao, što je slatko! Za Tamaru i radnu akciju, pa moguće. Da. Pa ko je ovo napravio? Nas tri. Vas tri lično? Da. Stvarno? Da. Pa ili ste vi komšinice ovde? Da. Gde vam je kuća? Moje je pored. Meni tamo. Znači, Zulijo, što su slatke, su to vaša deca? Naša. Jao, divne su, hvala vam mnogo. Meni dete samo što nije stiglo, taman da se druže. Jel može? Ovo je toliko slatko i originalno da ja reći nemam. I toplo i... Mnogo vam hvala. Ništa. Pogledajte. Neko radi, neko misli, neko uživa dole. Imamo pite, slatke, slane, zahvaljujući Aleksandru i, i komšiluku. Jeste. I između ostalog, sad su nam došle i kolege iz njegove firme. Dobro nam došli, momci. Bolje vas našli. Kako ste? Odlično. Hvala na pitanju. Super. Da li ste zadovoljni što vašem kolegi radimo kuću? Prezadovoljni. Jedan lep gest. I nama je čast da učestvujemo sa vama zajedno u projektu i da se, što kaže, što iz naše branše posla maksimalno potrudimo da završimo. I onda ćemo zajedno se družimo. Mnogo vam hvala. Ne, baš divno. Tu smo. Baš divno. Najlepša stvar koja može da nam se desi jeste da iz ove kuće bukvalno dođemo 50 metara, praktično samo nas ova kuća deli i imamo društvo. Kako ste? Hvala sam. Dobro. Jel slušaš tvoje nove drugarice? Dobro. Jel vas sluša? Sluša. Dobro. Hvala vam mnogo što ste nas primile u goste. Fenomenalno. Drugi dan radova. Vreme je idealno. Danas na gradilištu imamo veliki broj majstora. Tu su nam limari, fasaderi, majstori koji su radili zidanje potkrovlja, a sada postavljaju crep. Uz naše majstore tu su i komšije koje pomažu. Kompletno novo kupatilo gradimo takođe u idealnim uslovima jer je kupatilo projektovano iznad starog, pa imamo izvod za vodu i kanalizaciju na pravom mestu. Zajedno sa robom od naših vernih prijatelja iz Minotija napravit ćemo od sive faze idealno kupatilo bez mnogo muke. Prvo izvodimo cevi za vodu i kanalizaciju, pa radimo hidroizolaciju, postavljamo keramiku i sanitarije. Minoti nas oprema i sa cevima i keramikom za kuhinju koju takođe postavljamo novu na idealno ravnom zidu. Sve u svemu, nema mnogo muke ove nedelje, ali ništa bez robe iz Minotija što se kupatila i kuhinje tiče.
bravo. Znači, sad ti meni kaži ovako, kako se zove vaša firma? Babić i sinovi. Babić i sinovi. Da. Vi nam radite oluke. Da, limarinsku građevinu, sve što se tiče, sve što je od lima. Opšivke oko verovatno... Oko odžaka, veterlajsne. Da, dobro. A ti mi predstavi svoju ekipu, ajde. To je Filip Radosavljević. Filip, dobro nam došli. Bolje vas naši. Šta je u planu danas da radite? Ajde, kažite mi. Danas prvo postavljamo horizontalne oluke, veterlajsne, opšivamo odžake. Trebalo bi da danas imamo ceo dan ovakav dan. Da. To bi nam olakšalo mnogo. Dobro, gde ja ovo da vam stavim? Dobro mi došli. Može, i srećan rad. Prišeno. Hvala. Ovo nam je Novak iz firme Nikolić Mont. Vi, znam da ste, Juga je nekoliko puta pominjao juče koliko ste ozbiljni i jaki i da ste nam i mnogo pomogli u pripremnim radovima. Vaši momci su gore. Da, da. Je li tako? Da, da. Su sva trojica, baši, što se kaže. Šta vi radite? Pa radili smo i zidanje neko i krov radimo. A šta vam je danas u planu? Danas crep da dođe. Uradili smo letvanje i sad dolazi crep i da pokrivamo crep. E, bravo. Znači, letve su gotove. Aha, da. Samo crep. Samo crep. A ko radi fasadu? E, to je ovaj... Druga firma. Druga priča. Ništa, idemo da pozdravimo i njih. Hvala Novače mnogo. Deki firma? Luković dekor. Luković dekor. Da. Koliko vas ima? Četvoro. Četvorica na ovoliko kuću? Dovoljno. A? Mislite da je dovoljno? Dovoljno četiri čovjeka za ovu kuću. Sigurno je dovoljno? Sigurno je dovoljno. Dobro. Počeli ste, naravno... Počeli smo, namontirali skelu i danas stiropor. Maksimalno će da iskoristimo dan sa stiroporom. Tako je. Eto. Danas stiropor, sutra, sutra da bi bilo idealno. Sutra mrežica, da. Idemo redno, znači... Jasno, fasad, i da preko sutra bude fasad. Mislim, to bi bilo tako idealno, ali... Biće. Naša ekipa biće sigurno. Dobro. Neću da kažem ništa. Dobro nam došli. Hvala. I ovaj srećan rad. E, dobro, znači kuću lečimo. Kako lečimo? Lečimo s polja fasadom. Ovde je sve već okrečeno, okrečen je hodnik. Aleksandar nam je vredan, on čisti i on i njegovi drugovi svaki dan kuću i šut naš od građanskih radova, to hoću da kažem. I krečimo, naravno, dnevnu sobu i krečimo ovde. To jest, prvo, šta radimo i sa kojim proizvodima? Kako lečimo zidove od kuće? Imamo maxi cid standard. Dobro. To je sredstvo za unutrašnje zidove, znači za unutrašnje površine, to mora da kažemo. Ono što je jako bitno da kažemo, ne smemo da ga brišemo i da skidamo, nego nanosimo maxi cid. Prvo to. Da. Dobro. I ostavimo ono, njegovo vreme delovanja je 24 sata, mi smo juče ovo uradili. Dobro. Znači, posle 24 sata uzme se krpa, sova krpa, i skida se sav buđi plastni. Dobro. Jako je bitno da što više nanesemo, mi smo naneli na tamo i jako nije zaražen zid. Ako postoji mogućnost da su se te alge proširile na tamo, znači ti ako imaš lupom 5 kvadrata zaraženog zida, barem još jedno 2 kvadrata istretiraš za, ne daj Bože, da su ostali alge i gljivice na zidu, da se ne bi proširilo. Posle toga idemo sa Maxidis F. Dobro. On se može razrediti 10 do 15% vodom. Dobro. I nanesi se isto u dva sloja. Jedan sloj sad, za 7-8 sati, i drugi sloj Maxidisa F. I to je to. Znači, naš zid je istretiran, izlečen i nemamo problema. I onda se kreće. I onda se kreće. Samo
ti meni kaže da li je moguće da si ti natrala ovog čiku da ti bere trešnje. Da. Pa pogledaj kako je uspeo da se popne. Svaka mu čast. Jaoj, mnogo vam hvala. Kakav ste car. Jaoj, vidi trešnje, kako se nam lepe. Što vidimo, hodnik je gotov. Prvu ruku, da. Prva ruka, bandažiranja, hodnika. Fantazije nad fantazije. To je gotovo. Jest. A ovde, Maco, ovde gotovo bandažiranje, odnosno završava se bandažiranje i keramika u kujni, pa bombonjer. I ovde izidan dimnjak i milina Božje. Dobro. I da vidimo kupatilo. Kako napredujete, momci? Odlično. Ide lagano. Ide lagano. Danas treba da se završi zidu. I pod. I pod? Da, da. Bravo. A slivnik, ovo sve je sprovedeno, izbetonirano? To je sve kanalizacija završena, izbetonirano, sve spremno. Dobro, srce moje. Boga mi sam se zabrinula juče, deki, moram da priznam, još kad ste otišli u 4 sata, vi znate da mi radimo dokle god možemo da radimo, pravo da vam kažem. Ali ste dobri, kaže Juga, ništa ne brini, bit će. Stižemo sigurno. Biće sve u redu. I možda i pre roka. I vi ste juče uradili ceo stiropor. Da, ceo stiropor. Danas špaletne. Da, špaletne i počinje mrežicu. I počinjete lepak mrežicu. Da, počinjemo lepak mrežicu, da. Moram malo da pričam sa Acom, imam strašnu potrebu sa njim da se družim. Ne znam da li si svestan, mi smo smešteni dole u banji, to da, znaš. Da, to sam. I sad sve više i više ljudi zna i čuje da ti radimo kuću i svi kažu, jao, to je jedan divan dečko. Lepo je to čuti. Sa koliko godina si ti počeo da radiš? Pa ja sam počeo sa 14 godina da radim. Šta si razne poslove i uzio sam dosta u jednoj pizzeriji i izdavao sam bicikle. A kaži ti meni, kada imaš slobodno vreme, da li uopšte imaš slobodno vreme? Pa, desi se ponekad. Imaš društvo divno i prosto sigurno... Zadesi se ponekad da imam i slobodno vreme. A pravite neki piknik malo u nekoj prirodi, nešto? A, to obavezno, to obavezno. Pa to... Pa, hvala Bogu, imamo tu raznovrsnu prirodu. Jeste. Imamo i planinu Goča ovde blizu. Jeste. A kaži ti meni neku tvoju želju od života, šta bi ti volao? Želje, da kažem, to ne. Stvarno ne. Ja... Šta sam hteo, to sam nešto i ostvario u životu i sam, i nešto i sa društvom i ovako neko, tako da... Nemam neke želje, da kažem. E pa dobro, ja bi volala da se u nekoj skorijoj budućnosti, na primjer, zaljubiš. E, pa dobro, to... To bi bilo lepo. To je već da imaš nešto drugo. I da stvoriš porodicu. Sigurna sam da ćeš biti super otac i super muž. Pa dobro, hvala. Hvala na željama. To sad dalje će da vidimo šta i kako. Još jedna od faza naših radova je kada koristimo naše stalne partnere koji imaju između ostalog i građevinski usisivač.
građevinski usisivač, ima HEPA filter, protivalergijski filter i između ostalog ima onaj, kako se zove ono, čekić. Čekić za presač. Presač, tako je, da ne može da se zapuši, pošto naravno mi između ostalog sada moramo dobro da usisamo svaku prostoriju, da je dobro očistimo, znači i metlom pa usisivačem da bi se postavljali laminati. A naravno ovaj građevinski usisivač možemo da koristimo i kao žirafu. Kada... Za žirafu, za šmirzanje zidova. Za šmirzanje zidova, tako je. Izbegli smo neverovatno nevreme. Otišlo je prema Raškoj i prema Goču. Nekako je zaobišlo ovaj kraj fantazija. Momci završavaju fasadu, lepak mrežicu. Unutra se radi struja i kreći se. Sve je pod kontrolom što se tiče, znači, ovde sa muške strane, da tako kažem. Tako da ja imam ovaj taman vremena da se pozabavim ženskoj polovini ove porodice. Idem u Vrnjačku banju u specijalnu bolnicu Merkur. Nadaleko poznata kompanija Auto Čačak, generalni uvoznik za Škodu i Iveco program, olakšava nam i ovu epizodu svojim vozilima. Iveco kombi nam služi za snimateljsku opremu, ali i dosta majstorskih alata, a udobnost Superba nas raduje gde god da krenemo, nije nam teško da stignemo. Koristimo ga za obilazak prelepe Vrnjačke banje. Bez obzira na vremenske uslove koji se stalno menjaju, pogotovo u toku ove nedelje, naše radne akcije ne prestaju. Naši sigurni partneri na drumu su NIS Petrol i Gazprom benzinske pumpe širom Srbije, konkretno nalazimo se u Vrnjačkoj banji. I važno je da kažem da koristimo G-Drive 100 benzin i G-Drive diesel gorivo koji omogućavaju efikasniji rad motora i G-Drive diesel pogotovo na niskim zimskim temperaturama, a takođe omogućavaju nam i manju potrošnju. Vrnjačka banja, perjanica banjskog turizma, uvek je naš dobar domaćin i svaki put nas iznenadi novim pričama. Ovoga puta posvećujemo se majke i ćerci iz naše porodice, tačnije razgovarat ćemo o specijalističkoj bolnici Merkur, u kojoj će biti smeštene mama i ćerka i gde će koristiti terapije dokle god budu trajali naši građevinski radovi. Po čemu je Vrnjačka banja najbolja za lečenje? Vi ste nam endokrinolog, pravi sagovornik zapravo za moje pitanje. Naravno, ovde ste gosti u našoj, znači, specijalnoj bolnici Merkur. Ono čime se mi najviše bavimo zapravo jeste lečenjem dijabetesa. Tako da svi pacijenti koji su na insulinskoj terapiji mogu da dođu jednom u 4 godine u našu ustanovu i da tu borave 10 dana i sprovodimo praktično lečenje dijabetesa i edukaciju. Ono čime se cijela banja diči jesu naše, naravno, mineralne vode koje propisujemo takođe našim pacijentima, koje utiču na kvalitet varenja, pomažu glikoregulaciji, odnosno boljem uspostavljanju dobrih šećera u krvi, a takođe su dosta dobre i za komplikacije koje dijabetes nosi tokom dugog trajanja, posebno dijabetesna polineuropatija, to se odnosi na kupanje, na mineralne kupke, znači u tople mineralnoj vodi, kao i, što kažem, to ispijanje naših mineralnih voda pozitivno utiče na varenje i na gastrointestinalne tegobe koje imaju naši pacijenti. Tako da je ovo jedno pravo mesto gde može da se dođe, znači da se urade preventivni pregledi, da promenimo neke svoje navike i kada prihvatimo taj jedan zdrav način života kao nešto što je nama normalno i budemo istrajni u tome, možemo mnoga stanja da sprečimo i da zaustavimo razvoj drugih bolesti. Što se tiče samih fizikalnih procedura u specijalnoj bolnici Merkur, naravno, pored onih konvencionalnih terapija, imamo i moderne i mi se jako ponosimo sa tim našim modernim fizikalnim terapijama. Od dekompresije, recimo, kičme, kada naravno odlažemo operaciju i neurohirurzi su jako zahvalni zbog toga i oni sami upućuju kod nas, do, recimo, tekara, do horizontalne terapije, lasera visoke snage i naravno upotrebu svih konvencionalnih terapija. Ono što mi koristimo u Merkuru jako jeste upravo ova voda, mineralna voda,
Mi znamo da od davnina kakve su blagodeti ove mineralne vode, zaista je koristimo i što kažem, svaka banja u Srbiji znači jako puno. Naši ljudi koji dolaze ovde, naši gosti, pacijenti se rado vraćaju upravo što uvek kažu može i ovo i ono, ali nikako bez mineralne vode. Mi se nalazimo trenutno u biveti izvora topla voda, jedina termalna voda od četiri izvora koje se u Merkuru koriste u zdravstvene svrhe. Topla voda, samo ime kaže, ima temperaturu 36,5 stepeni. Zapravo je ona identična temperaturi ljudskog tela. Inače, topla voda ima najbolje efekte kod problema gastroenteroloških, zapravo problema sa varenjem i bilo kakvih posledica vezanih za to. Ova mineralna voda se koristi kao lek, tako da dozu i vreme zapravo određuje lekar u zavisnosti od zdravstvenog stanja pacijenta. I upravo zbog toga, pre nego što dođete na bilo koje od izvora u Vrničku banju, morate da obavite pregled sa banjskim lekarom, da dobijete banjski list u kome je definisana ta neka vaša lična terapija pijenja mineralnih voda. Mi se trenutno nalazimo na Rimskom jezoru ispred glavnog termomineralnog kupatila. Davne 1924. godine pri kaptaži toplog mineralnog izvora pronađeno je između 400 i 600 rimskih novčića i delovi bazena, tako da je to direktan dokaz da su Rimljani koristili naše vrnjačke terme. Nažalost, mi u našoj zbirci čuvamo samo 38 primeraka, jer su u to vreme su radnici koji su radili na kaptaži izvora između sebe su podelili te novčiće, tako da ipak i taj mali broj koji smo sačuvali govori o tome da su Rimljani koristili termomineralne vode od 1. do 4. veka nove ere. Kako si, deki? Evo, radno, malo kiša, danas sve sporije suši, ali za nešto i bolje. Jel tako? Da, da, da. Zašto je bolje? Pa, majstor ima mnogo više vremena kad radi maksi dekor konkrit, pošto je to cementni materijal, aha, i onda sporije suši, ima više vremena za obradu. Aha, aha. Danas... A sad si umešao materijal ovaj? Da, da. Pripremio si zid prvo, jel da? Prethodno jeste, rolo grunt smo naneli. Dobro. I sad nanosim konkrit. Dobro. To nanesem je na srpskom beton. Beton. Nanesem ga u nekoj debljini od milimetar do dva. Posle toga ga išaram sa gletalicom i kasnije ću se da vratim da peglam te delove. Jako lepo. A čekaš da se osuši malo pa ćeš malko onda da peglaš? Malko da prepije. Dobro. Mi ćemo danas da radimo velaturu. Dobro. Bezbojnu. Dobro. I on će ostati u sivoj boji kao beton. Kao beton baš da bude. Dobro. Super. Kako vam ide, deki? Odlično. Odlično. Kako je vreme, završavamo lepak i krenuli smo po sadu. Ovo da. Stranu i možda i prednju ćemo čak da radimo, ako budemo, aha, ako budemo mogli danas. Ako budemo, to bi bilo odlično. Eto. Dve strane, svaka vam čast. Ne mogu da vam se nadivim, zaista, svaka čast. Kod Radisavljevića u Vrnjačkoj banji moram da napomenem da opremamo oba sprata. E sad, gore opremamo za Aleksandra, da kažemo njegov prostor i za njegovo potkrovlje mi treba nešto onako malo modernije i nešto posebno, da tako kažemo. Tako je. Ovde u Sava centru imamo veliki izbor ugaonih garnitura, a isto tako i setova trose dvosedi fotelja. E sad, tu je uvek pitanje da li ćemo... Da, šta da se bira? Tako je, da li ćemo se odlučiti za set trose dvosed fotelja ili ćemo sami nekako kombinovati garnituru ili trosed uz neku fotelju. Uz neku fotelju, tabure ili ostalo. Tu postoji kao neko pravilo, a to je da ili biramo
garniture i fotelje u istoj boji, a različitim tonovima. Naprimjer, svetlo siva, tamno siva i tako dalje. Tako da odlučili smo se za ugaonu garnituru Cloud u cigla boji. Uz nju smo kombinovali fotelju Classic koja je u bež štofu, tako da će odlično da se uklopi i ostatak pločastog nameštaja, a jedno sa drugim pravi odličnu kombinaciju. Ali ta kombinacija nekako utopljava ceo prostor, tako mi se čini da će tako da ispadne, jer imamo dosta belih površina zbog samog potkrovlja. A onda kada u neki, da kažemo, beli prostor stavimo jedan komad koji je onako dominantan i topa, onda on dominira celim prostorom. I ono što je u isto tom prostoru, to su trpezarijske stolice koje su isto sličnom štofu. Ja mislim da će biti neka zelena. Ja bih odabrala one zelene koje smo videli. Da, jer se lepo slaže, da kažemo, kontrast da napravimo. E, baš ta kombinacija. I onda ćemo odabrati neke jastučiće koje će povezati ugaonu garnituru i trpezarijske stolice i onda će to biti sve odlično. Nakon odabira Mine i Aleksandra, šta je idealna kombinacija nameštaja za ovu porodicu, monteri uz pomoć jednostavnih uputstava sklapaju pločast nameštaj modernog dizajna i vedrih boja za našu dragu porodicu da novi dom dobije konačni izgled. U ovoj epizodi Forma Ideale izdvojila je nov nameštaj kuhinju i za prizemlje, ne samo za gornji sprat koji smo namenili Aleksandru. Zahvalni smo im mnogo na tome. Naši sponzori, kao i mi, uvek žele da pomognu i više kada mogu. Šta može da popravi ovakav dan? Vruće kiflice. Što su slatke? Hvala vam mnogo. Naša komšinica koja... Bukvalno, šta može da ulepša ovakav tmuran dan, osim što nam sve ide kako treba, jesu vruće kiflice. A posle slatke, kažete. Jao, ove su sa sirom. Jao, što mirišu. Ajde, vruće kiflice! Jao, jao. Znam ko će najviše da se raduje, pa zato i kaže. Izvolite. Standardno. Izvoli, Giki. Hvala, vrte. Evo, opet su vruće kiflice, Kičko. Hvala. Udruženje roditelja dece ometene u razvoju URDOR. Kao jedino udruženje na teritoriji opštine Vrnjačka Banja, okuplja i bavi se navedenom ciljnom grupom, osnovano je 2006. godine, dok je značajan uspeh postignut tek uspostavljanjem dnevnog boravka 2011. godine kao servisa podrške s obzirom na malu razvijenost usluga u opštini Vrnjačka Banja. Dnevni boravak od tada radi u kontinuitetu, trudeći se da se korisnicima obezbedi što kvalitetnija usluga uz usklađivanje sa usvojenim standardima. Lokalna samouprava opštine Vrnjačka Banja poslednjih godina nastoji da svojim aktivnostima utiče na unapređenje položaja, prava i kvaliteta života dece, mladih i odraslih osoba sa smetnjama u razvoju i njihovih porodica. Počeli smo jako teško. Usluga da se uspostavi, put je bio veoma trnovit, veoma težak. Ali mi smo se trudili nekako da budemo prisutni na svim dešavanjima, da učestvujemo na svim konkursima, bilo koje organizuje Republika, opština, međunarodnim konkursima. Čak smo i tu ostvarivali uspehe. Bravo. Tako da smo sada došli u jednu situaciju da smo veoma prepoznatljivi i da su nam se mnogi donatori, sponzori javili samo rekavši čuli smo za vas. Bravo, i nama je to zaista drago i baš smo ponosni. Kažite mi, kakva nam je Anđela? Anđela je divna. Anđela je jedno, pre svega, jako vaspitano dete, koja je u ophođenju tako divna, topla, draga, koja se nikada ne suprotstavlja vaspitačima, vredna, jako vredna, poslušna, odgovorna, redovna. I Anđela, ali i njena porodica. Oni su svesni koliko je ovo bitno. I ona je redovan korisnik. Malte ne, od samog osnivanja do današnjeg dana Anđela je redovan korisnik. Mnogo vam hvala. Divim vam se iskreno na
poslu kojim se bavite i vama i vašim kolegama. I želela bih zaista da vam u narednim godinama bude sve lakše da radite i da imate što više ljudi koji su spremni da vam pomognu. Pa ja se isto nadam, a i vi ste odabrali jednu divnu porodicu, izbor je zaista pravi. Hvala. Peti dan je pred nama, a danas nas čekaju završni radovi u kući i čišćenje dvorišta. Ne bismo mogli biti zahvalniji našim dragim komšijama i prijateljima koji su nam pritekli u pomoć i podržali nas u ovom procesu. Njihova velikodušnost i solidarnost su nešto što nas istinski inspiriše. Sa njihovom podrškom danas ćemo završiti sve što je potrebno i uživati u našem obnovljenom domu. Stiže i šporetno čvrsto gorivo za donji sprat, Jelit Peć da greje gornji sprat iz kompanije Alfa Plam iz Vranja. Njihova grejna tela nam daju sigurnost za svaki dom jer imaju veoma pouzdane proizvode. Uz šporet i peć, naša porodica će trošiti mnogo manje ogreva svake zime i neće biti pojave kondenza ili bući. Kao i uvek, popunjavamo kuću, odnosno kuhinske elemente i kupatilo proizvodima iz kompanije Roda Ideja Mercator S. I donju kuhinju i gornju kuhinju punimo prehrambenim proizvodima, kao i gornje i donje kupatilo, hemijom za lakše održavanje higijene domaćinstva. Evo, peti dan radova. Samo da proverimo da li je sve u redu, pa ćemo da odemo da posetimo ponovo mamu i ćerku, pa ćemo se vratimo ovde. Fasaderi su završili. Carevi. Carevi ste! Neviđeni carevi, ali stvarno. Završili su sve, sklanjaju nam skele. Ovde nam je ekipa pomagača. Ilija, ti ćeš da nam budeš šef. Dakle, stigla nam je Roda, čekamo Vox. Ovo ćemo sad da proverimo da li može da se unosi i da nam pomažete oko toga. Danas nam je baš divno, zato što nam je uglavnom to iznošenje istovar stvari i unošenje unutra muka, tako da naši momci mogu da ubrzano završavaju kuću unutra, a imamo vašu pomoć za istovar i za unos. Hvala vam mnogo. Radimo i dole i gore. I Igor sa ekipom, žena čisti i donji sprat i gornji sprat. Zbog useljenja? Da. E pa, ja mislim prvo da se mi lepo sredimo. Jel može? Dobar dan. Ovo su inače naše stalne drugarice u banji, Tanja i Bojana. Ja sam Tanja. Koje nas stalno sređuju i uveseljavamo uvek dame. Tako će to biti i ovoga puta. Tanjice i Boki u vašim su rukama, moje nove prijateljice, pa ćemo da vidimo šta ćemo s njim, da ih sredimo za useljenje. Može. Može? Naravno. Jel vam se sviđa? Da. Baš ste mi lepe. I uzbuđene i dalje, ali nadam se da smo vam malo skrenule misli. Spremite se za useljenje, devojke, šta da vam kažem? Hvala vam mnogo. Hvala, divne ste. Vidimo se, nadam se brzo. Tu smo, čekamo vas. Hvala, ajmo. Svako dobro. Mama je već počela da plače, ona je toliko uzbuđena. Hvala vam. Kompanija Forma Ideal ima puno inostranog iskustva sa sajmovima. Dajde tako da kažem, kakva je situacija sa nama ovde? Da, pa, oktobar je postao definitivno
mesec nameštaja. Tako da kompanija Form je dole kao lider u proizvodnji i u prodaji pločastog nameštaja tokom meseca oktobra, odnosno tokom trajanja Beogradskog sajma, pripremila je niz nekih povoljnosti za svoje kupce upravo tokom trajanja sajma, ali i pre i posle sajma. Kroz našu široku maloprodajnu mrežu koja broji 45 salona u 37 gradova, pripremili smo mnoštvo lepih iznenađenja, mnoštvo noviteta i naravno mnoštvo akcijskih cena koje najviše i interesuju naše kupce. Naravno, što bih iskoristio da pomenem da i tokom trajanja sajma, i pre i posle, važiće i posebni uslovi plaćanja koje smo omogućili za naše kupce putem kredita, putem čekova građana ili putem administrativnih zabrana koje važe za korisnike PIO fonda. Tako da, oktobar je postao novi mesec nameštaja u Srbiji. Nova rasveta, kablovi, portabla, osigurači, plafonjerke, halogene sjelice kao i moderna rasveta koju naš Aleksandar mnogo voli da montira, stižu iz kompanije Bebe Link iz Beograda. Naš partner za rasvetna tela ima u ponudi više od 5000 proizvoda, pa zaista uvek nalazimo nove i atraktivne kombinacije osvetljenja. Kompanija Vox nam je izašla u susret tako što belom tehnikom oprema i prizemlje i gornji sprat. Porodica Radisavljević dobija nove frižidere, električne šporete, mašine za veš, televizore i male kućne aparate za lakše pripremanje hrane i održavanje higijene domaćinstva. Hvala našem dragom Voxu u ime porodice Radisavljević što će iznenađenje biti dvostruko. Sa Sinišom uvek pričamo o energetskoj efikasnosti i treba da podižemo svest ljudima zaista zbog čega je važno da vodimo računa kako možemo da uštedimo električnu energiju. Gotovo sve porodice koje smo obišli do sada su nam rekle recimo da su prošle zime duplo manje drva koristile. E, to je to, a ti ćeš nam objasniti zašto je fasada važna. Ono što sam teo danas da prikažem i pričam o tome je u stvari da mi pričamo o energetskoj efikasnosti, uštedama i tako dalje. Ali šta to konkretno znači? Između ostalog, to znači i ovaj stiropor na fasadi debljina 8 do 10 cm i da to nije neka visoka matematika i tako dalje, nego to je vrlo prost građevinski zahvat na svakoj kući, koji na kraju krajeva ima rezultat upravo ovih vaših korisnika gde su trošili manje drva za grejanje, gde sigurno u zgradama ili gde ne koriste drva će potrošiti manje struje za grejanje ili gasa ili već šta koriste. A tokom leta će brže i duže moći da zadrže hladan vazduh iz klima i bit će im prijatnije u stanovima i u kućama tokom leta kada temperaturu budu i 40 plus stepeni. Tako je. Od metalca, kao i uvek, dobijemo sete majliranog posuđa, raznih šerpi, kutije za odlaganje hrane, džezvi, malih ovih posudica. Imamo uvek ovako, što kaže Aleksandar, krupne šerpe za pravljanje zimnice, teflonske tiganje, wok za palačinke, sve koji postoje, pekače i inox posuđe, koje može da bude personalizovano. Evo, ovaj tiganj ostavi gore, recimo, dobro. Ovaj veći ide dole. I ja bi to tako sve. Dobro, uliću i ovaj van. A ova dva ćemo dole. Dobro. I pekač bi isto dole išao. Pekač dole i ovaj inox možeš dole možda. A mogu. Mogu komplet inox. Komplet. E, a gore da bude komplet ceo i to je to. Mislim da je rešeno varijanta. Dogovoreno.
E, mi smo se presvukli u, ovaj, jeste, kao reprezentacija, tačno, ali dobro, Eurocom ima sportsku garderobu, između ostalog glavni su uvoznici za PIK i tim povodom, kao što je Vlada i rekao ovoga puta, pošto su i Anđela i Aleksandar veliki, oni su dobili patike. E sad, mi ćemo patike njene da stavimo u njenu sobu, a njegove u njegovu. To su njegove, ovo su njenče, su lepe. Da, da. Plave. Plavo ljubičaste, vidi. I ove. Žut. Pošto nas dvoje volimo žutu boju, strašno. I te crvene. Pa onda ćemo da pola-pola. Jedan-jedan. I dobili smo parker olovke, koje su baš lepe i njih ćemo... To možemo i ovdje dostaviti. Može, da. Tebe ću dostavim ovdje, ja nosim njoj njene patike, ti ovdje stavi njemu njegove. Dobro, stavit ću ovdje. I ovaj, i to nam je to, idemo dalje. Što su lepe? Lepe. Od ove epizode, od Rode, imamo i hranu za pse. Reksić, srce moje, tebi ću sad ja da stavim ovo ovde, pa ćemo posle da se gostimo kada dođu gazde. Evo, još malo i na svu sreću stala kiša, užasna kiša je bila. Porodica samo što nam nije stigla i krećemo na useljenje. Pa dobro mi došli. Sva se treseš. Jel ti se sviđa kuća? Da. Jel ste prepoznali uopšte kuću? Ne. Jel da? E, ovako sada da vam kažem. Mi smo sredili malo i donji deo kuće, prizemlje. Ali je glavna promjena naravno na spratu. I naravno sam krov što je tu, kao što jeste fasada, novi prozori. Da pogledamo prvo prizemlje. Može. Može, pa idemo gore. Ajde. Može. Tamo. Vau, što je lepo! Ovo je dnevni boravak. Znaš da smo rekli, ne možemo mnogo da kompletno opremimo sve, ali imate kuhinju, imate nove sudove od metalca, kuhinja je puna hrane, zahvaljujući Rodi i Merkatoru. Dakle, imate pun frižider hrane i dole i gore, televizor, dnevni boravak i ostale su dve spavaće sobe ovde. Sad ćemo da pogledamo Anđelinu sobu, ili može? Pogledaj, Anđela. Imate nov krevet, orman, police. Ovo ti je poklon od naših novih prijatelja, kompanije Eurocom, koji su ti poklonili PIK. Imaš malo sportske garderobe i patike. Hvala. I ti si dobio, naravno, ali ovo je njena soba, pa sa njom prvo da kažem i malo. Vidjet ćeš poklona, kozmetike, tašne od Dunav osiguranja. Hvala. To je onako. Dakle, ti, Maco, si nam sada ovde. Imamo još jednu spavaću. Ajde da vam pokažem sada dalje. Ovde je druga spavaća soba. I ona ima nov orman i nov krevet. Baš je lepa. Sve je okrečeno, nema buđi, nema vlage. To mi je najgore bilo. Sad... Ta buđi mi najgore bilo. Znam. I to je izlečeno, toga više nema. To da znate, imate novu fasadu, nove prozore, krov, izolaciju kompletnu. Sad ćemo da grejemo kuću i da bude super za dalji život. Ovde sada ne možemo da upoređujemo ništa ni sa čim, pošto ne znam. Da. Jer sprata nije bilo. Ali ajde, imamo tri prostorije, imamo jednu spavaću sobu, jedno kupatilo i dnevni boravak sa kuhinjom. Ja predlažem da krenemo od ove sobe, ali važi? Važi. E,
Ovde je jedna spavaća soba. Tu smo mislili da bude Aleksandar. Imaš peć da se greješ. I ti si naravno dobio svoje patike od kompanije Eurocom. Hvala. Kako ti se sviđa sobica? Super. Baš ispala. Super. Lepa, moderna. Yes. Baš je. Baš je lepa. Baš. Prelepo. Puno vam hvala. Prelepo, znači. Imate puno kućne hemije, to vam je poklon od Rode. Komplet nove bele tehnike, tu je mašina za veš. Bojler, to je poklon od Vox Electronicsa. Idemo da pogledamo i dnevni boravak. Može. Da. Jel može? Može. Može. Au, što je lepo ovde. Ovo je dnevni boravak, još da, jedna peć. Veliki dnevni boravak. Jeste, još jedna peć. E, sada poklon za tatu. Naprimer, pre svega za tatu, jer ipak je tata glava porodica, ako se slažeš. Motorna testera nova od kompanije Stihl, da vas služi. Pred svaku zimu služit će vam i vama, a možete i da pomognete komšiji. Može, tačno. Ajde. E sad, i ovde je naravno frižider pun hrane, da znate. Hvala. To je poklon od Rode, takođe kuhinja je puna hrane, vidjet ćete i sami. Da, da. I ovde imate male kućne aparate za lakše pripremanje hrane. Imate komplet posuđa od metalca. Dakle, poklon bele tehnike od kompanije Vox Electronics, dva frižidera gore i dole, dva šporeta električna gore i dole, dva televizora i mašina za pranje veša. Tako da praktično imate dva stambena prostora i ovde i dole, pa kako ćete da ih koristite na vama. Kako je vama bilo u Banji Merkur? Super. Lepa vam je bila nedelja? Da. Dobro, ali ste svakako bile uzbuđene, tu je i udruženje Urdor, jedva čekam da vidim i njihovu reakciju, kako će njima da se dopadne. Da, da. Vama dvojici, vi ste ovde bili svaki dan, ali evo sad ste unutra, pa je li ipak iznenađenje? Pa jeste. Jeste, jeste, nismo videli kako, šta, ali je baš fino i... Baš je... Lepo, čisto, sređeno. Presrećan si. Presrećan. E, i to mi je drago da čujem. Imam još jedan poklon za vas. Od naših stalnih prijatelja iz Erste banke. To su jedni od naših sponzora. Oni vam poklanjaju 120.000 dinara. Da vam prosto ovaj početak bude lakši. I da vam se novac nađe za nešto što smo mi možda propustili da vam obezbedimo. Ali u svakom slučaju, oni veruju u ljude. To je jedan od njihovog slogana i ja verujem u vas. Tako da na vaše ime je otvoren račun u najbližoj ekspozituri Erste banke i tu vas čeka 120.000 dinara. Hvala. Hvala puno. Hvala puno. Pa evo, pre svega želim da vam čestitam useljenje u novu kuću, renoviranu, da se zahvalimo Tamari, koja je, kao i svuda po Srbiji, pokazala svoje dobročinstvo i dala podršku i da je jedna porodica iz naše opštine, nama draga i bliska porodica, mi se već i znamo i poznajemo, da dobije adekvatne uslove za svoj boravak i za život. Centar socijalni rad je zajedno sa nama opredelio porodicu koju ćemo pomoći. Dali smo neki mali naš doprinos kao lokalna samouprava. I u to ime, u opštini Vrnjačka Banja, pored svih ovih stvari, želimo da prvo njemu dodelimo jedan poklon. To je laptop, da može da nastavi, pošto smo čuli da voli da bude na internetu i da radi svoj posao. Normalno. Aleksandre, ja to želim. Super! A za nju nešto, ono što mi pričali kad smo bili dole, poklon kao za svaku devojku, jedan komplet nakita koja će ona narapicu, miđušice i to što ide za... Hvala! Da, da oslika da se jedna bubanja. Super! A za Tamaru, nemoj da samo na rečima, jedan divan puket. Hvala! Hvala da i u budućnosti sarađujemo i da ovako uveseljamo
ljude iz naše Srbije. Hvala vam mnogo. Dobio si laptop, imate dva televizora, treba da uživate. Ne možete samo da radite, nego treba malo i da odmarate, treba vam dobar TV sadržaj, treba vam dobar internet, a za to je tu naša prijateljica iz Telekoma Srbije, naši stali partneri. Telekom Srbija i ovoga puta učestvuje u akciji sa velikim zadovoljstvom i porodici Radisavljević poklanja box paket besplatno godinu dana. Sigurna sam da će vam naše usluge interneta i televizije fiksne telefonije ulepšati dane u ovoj prelepoj kući. Hoće. Hvala vam mnogo. Godinu dana besplatno. Ne znam da li ste primetili, ovde u ćošku imate kućicu Dunav osiguranja. I oni su ti poklonili i tašnu i kozmetiku, ali ono najvažnije što vam poklanja Dunav osiguranje jeste osiguranje kuće koja se zove Čuvar kuća. E, to će Željko. Željko, ja sam mali uvod napravila da im opišete šta Čuvar kuća osigurava. Dobar dan. Čestitam, u ime Dunav osiguranja, čestitam na useljenju, neka vam je sa srećom i da uživate. Veliko mi je zadovoljstvo i pre svega drago mi je da u ime kompanije Dunav osiguranje danas ovde poklonim, odnosno uručim osiguranje, polisu osiguranja, to je Čuvar kuća. To je nešto najbolje što Dunav može da vam da, jer to je nešto što pokriva sve one rizike i sve ono što vam je potrebno u slučaju kad se dese štetni događaj. A onda, Tamara, sve bi ovo vi i svi ostali dobri ljudi bili uzalud. Ovako neće biti uzalud, sa polisom Dunav osiguranja bit ćete zaštićeni i moćete mirno da spavate. Hvala vam mnogo, Željko. Još jedan put, neke sa srećom, izvolite. Hvala puno. Za tebe od ćerke frizerke Lane.